Često čujete da neko kaže vreme leti, vreme brzo prolazi. U stvari vreme stoji, a mi stari. Zato treba da živimo ovaj život i da uživamo u malim, sitnim stvarima. Ali, svi mi smo deo društva u kome živimo i moramo misliti i o drugima. A posebno treba da budemo odgovorni prema generacijama koje dolaze posle nas. Moramo im ostaviti čistu životnu sredinu. Neka to bude zajednički zadatak za godine koje dolaze. Srećna vam ova nova godina.